Gledaoci televizije Studio MT, dobroveče. I ove novogodišnje noći pripremili smo dobar specijal kao što, u kojima ste uživali tokom cele 2016. Specijal je u pravom smislu te reči jer je pored mene moja specijalna gošća. Jedna od najlepših i najboljih pevačica na našoj sceni. Ona peva podjednako dobro i pop i folk muziku, a to govore i njeni hitovi. U ovoj novogodišnjoj noći moja gošća, jedna od najvećih zvezda narodne folk muzike, Dragica Radosavljević Cakana. Gospođo Cakana, dobroveče, dobrodošli ovoj novogodišnjoj noći kod nas. Dobroveče i hvala na pozivu i hvala ti na ovoj lepoj najavi za ovo. Lepa, hvala ti mnogo. Samo... Da lepo pevam, ja sam čula, ali da sam tako lepa, nisam. Evo na samom početku ću vas pitati, mada to onako pitanje rezervisano za kraj, ispraćamo večeras 2016. Kakva je ona vama bila i šta očekujete od 2017. koja će još malo doći? Ja mogu da kažem da je 2016. bila takva da mogu odmah da je zaboravim, kao i većina stanovništva Srbije. Nekako teška, nekako tmurna, nekako nikakva, ne znam. Što se posla tiče, posla uvek ima, ali to nije svrha života, samo raditi, raditi, pa samo raditi. Nekako se sve svodilo na nekako mi je sve bilo teskobno, ne mogu, zapalila sam je već u glavi, ne postoji. A svaku novu godinu sledeću, naravno, čini nam se da će nam doneti mnogo boljeg, ali za to i sami treba da se potrudimo. Ja lično hoću i želim da se potrudim da mi 2017. jer volim broj 7 pre svega, a 17. sam rođena, datum je 17. tako da sam sigurna da će mi 2017. biti mnogo, mnogo bolje. Ono što su poslednje vreme priča i piše jeste vaše gostovanje kao tajni član žirija u Zvezdama Granda. Kako ste rekli, kako ste se zapravo predstavili kao neki političar koji će tu razbiti sve. Kako ste se vi snašli, ko se najviše onako žargonski rečeno upecao? Pa iskreno da kažem, oni se svi međusobno upecaju, odnosno ne međusobno, nego se oni svi pojedinačno upecaju ako je tajanstveni žiri malo bezobrazniji. Nekako je vrlo neprijatno zato što su to sve naši, svi smo prijatelji, međusobno se družimo i viđamo i onda je nemoguće odrediti koga bi tu, pošto Anu Bekutu najviše viđam, najviše se družimo i nekako smo prijateljice dugi niz godina, rešila sam bila da to bude ona, da mi ona bude meta, da ja stalno pominjem Mrku, da ja stalno pominjem tako nešto. Kao i Viki Veki. Da. Međutim, opredelila sam se za Veki koja se, odnosno Viki koja se ekstra upecala i pošto sam videla da se ona upecala, nastavila sam tako malo nju, malo Jelenu koju sam nazivala zebrom i tako, ali sve u svemu bilo je simpatično, a... Ono što mi je rečeno da budem političar, to mi je rečeno da budem. Znači nisam ja to smislila, nego je to Saša Popović osmislio, jer svako od nas ima neku ulogu. Neko je političar, neko je... Glas razuma. Da, otprilike kao izvorinka, neko je glas naroda i tako dalje. Svejedno, u svakom slučaju, vrlo simpatično i Saši Popoviću svaka čast uvek se doseti nečeg novog. Pa možemo slobodno reći da je bila najgledanija emisija u kojoj se posle toga mnogo pričalo. Rekli ste da su među članovima žirija i vaši prijatelji. Da li onako postoje prijateljstva na estradi i da li su iskrena ili onako ima pa nečeg je lažnog možda? Pa za te lažne ne znam. Sa onima s kojima sam prijatelj sam zaista prijatelj. Ne družim se mnogo sa estradom, moram to da kažem. Ali imam svoje prijatelje od mnogo pre i to su mi glavni prijatelji, pravi prijatelji. Što se estrade tiče, ima i tekako dobrih prijateljstava. Vrlo često mi posle nekih snimanja odemo na večeru. Evo, neko večer smo, Snežana Đurišić, otišle lepo same, podružile se, što bi se reklo, ispričale, večerale i rastale se tako, jer znamo da se nećemo videti u ovoj spaljenoj godini. Tako da ima prijateljstvo i to je ono, sve što se pročita po tim nekim žutim štampama, to su u stvari izvučene iz konteksta, pa to bude to stvara onako ružnu sliku i ružnu predstavu o nama sa folk scene.
Da. Vi ste deo, to moramo to da pomenemo, deo kulturnog centra Čukarica i mnogo ste pomogli eto da se sam razvije ta kulturna institucija. Puno uspeha sa pevačkom grupom Vez, horom Šara. Šta to ima nešto novo kada je i to u pitanju i sve to što se tiče toga? Da. Ja u suštini jako volim da radim sa ljudima koji su vredni, poslušni, dobri, jer sam sama takva. Vrlo sam odgovorna, nikada nigde nisam kasnila ni na jednu emisiju. Tako da mi je to, ajde da kažem, taj neki posao u kulturnom centru, koji je zapravo više volonterski nego bilo šta, predstavlja pre svega zadovoljstvo. To su mlade devojke, grupa Vez, sada ćemo njima reći, to su mlade devojke, njih 8, koje čine devojke koje su završile sve akademiju etnomuzikologiju zapravo. Za etnopevanje. Etnomuzikologiju zapravo skroz. One se bave etnomuzikom. Izuzetno su nadarene, talentovane, bave se duhovnom muzikom, pevanjem duhovnih pesama i pevanjem izvornih starih pesama i izuzetne su. Što se tiče hora Šara, hor Šara je, to su mlađa ekipa do 14 godina, devojčice i dečaci koji između ostalog sviraju instrumente. Imamo izvanrednu saradnju i sa školom Vatroslav Lisinski, tako da mi to odlično radimo, nastupamo, pa nadam se da će nas pozvati i ovde u kulturni centar Leskovac, da razmenimo ove ekipe, da vi dođete kod nas, pa mi kod vas i tako. To je deo, na kraju krajeva, na taj način se čuva i tradicija, srpska tradicija, prava muzika. Da. Kao što sam na početku rekao, vi ste neko ko pevate i pop i etno, da kažemo, izvornu muziku i folk, to govore vaši hitovi i onako su podeljeni po nekim podžanrovima. U pop branšu spada Vanila, ako verujem, Lepo provešu se noćas, dok onu etno folk, izvornu folk muziku spadaju i Anđeo i Sama, Ej dragi dragi, i kako onako, koji žanir vama više bliži, šta nekako vi više volite? Ja prvo moram da vam kažem da sam ja dugo godina pevala u Loli i tamo se zapravo, kako bih to sad lepo rekla, da ne bude ono prosto, a da se razume, a da me ne shvati neko pogrešno, uglavnom neguju pevači koji se bave stilskim pevanjem, znači da to budu svi žanrovi uključeni u to, da se peva i etno muzika, da se peva i folk muzika, da se peva zabavna muzika. Ja se nisam bavila jedino rock muzikom, ali sam kao mlada devojka vrlo volala rock, i to onako strani rock. Ali zahvaljujući Loli i zahvaljujući tom mom nekom angažovanju ranijih godina, kažem u mladosti, u kulturno-umetničkom društvu Lola, pa sam čak bila primljena i u profesionalno društvo Kolo, ali ja zaista tad nisam imala vremena, moja ćerka je bila tada mala i ja nisam mogla da stignem sve. I meni je to predstavljalo posebno zadovoljstvo. Znači, tamo morate da budete potpuno onako spremni na sve žanrove. Kasnije sam počela da pevam u grupi Frenki i dugo sam pevala u grupi Frenki do momenta dok se nisam odlučila da odem u Kanadu sa, evo iskreno da kažem, 5 novokomponovanih pesama. Znala sam naravno izvorne pesme i tamo je bilo to nemoguće pevati samo izvornu muziku, morala sam da budem drugačija, da budem šarenolikija, da pevam sve vrste muzike, svu vrstu muzike, i onda sam ja naravno tamo naučila, verovali ili ne, preko 1000 pesama. I evo večeras, svi znamo zbog čega smo ovde, pevaćemo sve, kako ste vi najavili, i zabavnjake, vaš novogodišnji spektakl na trgu povodom dočeka 2017. i ispraćaja 2016. Šta to možemo od vas očekivati, pored onoga što ste najavili, šta vi očekujete od leskovačke publike i... Pa iskreno da kažem, ja znam da je hladno, ali isto tako znam da su Leskovčani vrlo hrabri i da nadam se da je Leskovac, i sigurna sam da je Leskovac grad koji vrlo ceni i poštuje
dobru muziku. Vaši zemljaci, vaši sugrađani, grupa Majlija će biti večeras sa mnom. Ja se radujem, zaista su divni momci, upoznala sam ih. Oni se bave očigledno pop muzikom, ali mi imamo pojačanje dobrog orguljaša i harmonikaša, koji je takođe vaš zemljak. I mi smo malo probali. Ja ću se potruditi sve snage da uveselim ili da zagrejem narod koji će biti tu, bit će i trubači, bit će lepo, ja se nadam, Leskovčani, vi koji nigde niste organizovani, izvolite, dođite na trg, bit će nam lepo. Ja ću se zaista potruditi sve snage da vas zabavim, eto, nekom raznovrsnom muzikom. Bit će tu i starih lepih pesama i novih pesama, nešto ćemo po prvi put da pevamo, pa nemojte da zamjerite ako ne bude baš onako original. I eto, ovo što je bitno da kažem, da se ništa ne peva na one fajlove, matrice i tako dalje. Playback. Playbackovi ne postoji, bez obzira što je hladno, svirat će se uživo i podržite malo, ako ne mene, onda vaše zemljake. Biće prava novogodišnja zabava. Gospođo Zakana, hvala vam puno na ovom razgovoru i želim vam sve najbolje u 2017. godini, da bude još bolja, možda i najbolja od prethodnih. Pa ne, ja se nadam da će 2017. biti, kako rekoh, najbolja. Ja vama, dragi Leskovčani, jedino želim da vam onako stvarno teče med i mleko u životu. Ja znam da je život težak i da se borite onako za egzistenciju, ali zdravlje na prvom mestu, osmeh na lice, ljubav i radost za najbliže i puno, puno male dečice. Hvala puno, eto, neka ova novogodična čestitka bude prava od naše Dragice Radosavljević Cakane, a ja vam želim sreću novu godinu. Vidimo se u novi 2017.